D-Link Powerline AV2000 komplet je apsolutno najlakši način da sprovedete računarsku mrežu bilo gde u vašem domu. Dovoljno je uključiti u strujnu utičnicu, u blizini rutera ili kablovskog modema povezati jedan uređaj, a drugi bilo gde u kući gde vam je potrebno da sprovedete računarsku mrežu ili internet. Uređaji ne moraju biti na istoj fazi, već samo iza istog strujnog brojila. Nije potrebno bušenje zidova, sprovođenje i sakrivanje kablova, već je instalacija potpuno elegantna i zauzima samo po jednu utičnicu na svakoj pristupnoj tački. Ovi uređaji se sa računarom ili ruterom povezuju putem mrežnog LAN kabla i pružaju izuzetno brzu gigabitnu konekciju, koja je pogodna i za prenos videa visoke definicije u realnom vremenu. Uređaj čak podržava i određivanje prioriteta mrežnog saobraćaja, kako skidanje većih fajlova ne bi ometalo igranje ili prenos videa. U D-Link Powerline AV2000 HD kompletu dolaze dva uređaja, što je dovoljno za brzu i pouzdanu mrežu u većini domova i manjih preduzeća. Povezivanje je potpuno jednostavno i svodi se na uključivanje uređaja u strujnu utičnicu i povezivanje dva kabla, jedan sa ruterom, a drugi na drugoj strani sa set-top boksom, televizorom, računarom ili dodatnim AP-om za proširenje Wi-Fi signala. Važno je gde kupujete tehniku. Vaš Gigatron.